Gledajte vesti B92. Nove nevolje s poplavama u Srbiji. Zbog jake kiše, Kladovo i nekoliko okolnih sela odsečeni su od sveta. Podvrška reka srušila je most na putu Kladovo-Negotin. A tamo je i naša novinarka Sonja Kamenković. Sonja, kakva je situacija tu u ovom trenutku? Pa situacija je, možemo reći, jako, jako teška. Prema poslednjim informacijama koje smo dobili od predsednika opštine Kladovo, Radovana Režine, kao što ste rekli, opština Kladovo je potpuno odsečena od sveta. Iz jednog pravca, pravca Beograda, u prekidu je Đerdapska magistrala, znači kod mesta Tekija, gde je situacija u ovom trenutku gotovo alarmantna. Zbog velike, jake kiše, bujični i planinski potopi su skroz poplavili ovo mesto i izazvali velike probleme. Sa druge strane, iz pravca Negotina u prekidu je državni put prvog B reda 35 Negotin-Kladovo. Kod sela Milutinovac i kod sela Velesnica voda je srušila dva mosta. Mi smo probali da stignemo na jedno od tih mesta, međutim nismo uspeli, stigli smo samo do sela Gabrnica, koja je u ovom trenutku takođe jedno od najugroženijih mesta. To selo je potpuno pod vodom i nismo mogli dalje. Prema rečima, znači, gospodina Režine, situacija u Gabrovnici je i dalje neizvesna, a jedan od razloga zbog čega je tako je to što je Đerdap isključio pumpe za ispumpavanje vode, pa se voda sporo i teško povlači odande. Evakuacije ima, videli smo u selu Gabrovnica upravo, međutim u ovom trenutku se ne može reći koliko je to ljudi evakuisano i ko se evakuiše, jer se neki ljudi evakuišu sami, sve je jako teško upravo zbog toga što su putni pravci u prekidu. Prema rečima Režine, prema prvim nekim procenama na teritoriji opštine Kladovo ugroženo je više od 1000 domaćinstava i to su poslednje informacije, znači, koje imamo. Bilo ovo uživo, Sonja Kamenković. Nove detalje o dešavanjima u Kladovu i oko Kladova u našim vestima u 6:30.